god bude jedan pravi ili uradio pogrešno, mi ćemo ga, ja više ću ga ispred vas dovesti, pa ćemo ga svi zajedno na ruci. Nema više izlaska iz hotela, nema više ni kafa, nećemo, ni mame svoje nećemo gledati, dok opet ne vratimo opet na prezentaciju na pravi put. I to ću vam, to vam mi obećavamo raditi, to ću ja uraditi, kako god bude. I vas mnogi podržavamo, znači mora se i funkcioniramo.